Kuc, kuc, dobro večer, dragi ljudi, dobrodošli i večeras u naše novo druženje, dobrodošli u izazov, zahvalno srce je magnet za čuda, zadatak broj 5. Večeras tema hot, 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 da ne kažem novac. Verujem da će tema svima koristiti, verujem da možda će nekima od vas samo ova tema biti zanimljiva, koji ima možda velike izazove sa novcem, ali za početak, kao i svako veče, sačekat ću par minuta da vidite da je live krenuo, da mi se pridružite i onda i večeras radimo zajedno, kreiramo zajedničku energiju, zajedničkom energijom zahvalnosti pokrećemo predivne stvari i predivnu energiju. Novac je energija kao i sve drugo i kada to skapiramo, mnogo toga smo skapirali, onda znači kao i na svemu drugome možemo da radimo na tome da se naš odnos prema novcu poboljša. Ajde da vidim ko je sve večera sa nama, ko učestvuje u ovom izazovu, ajde pišite da, da vidim ko je večera sa mnom, a možete i pisati eto koji ste dan u izazovu, šta god vi želite da u ovom trenutku podelite, evo da imamo minut dva dok se skupimo i onda krećemo i večeras. Za one koji ne znaju o čemu se ovdje radi, šta ovi ludaci to ovdje rade, radimo izazov zahvalno srce je magnet za čuda, 28 dana do transformacije kroz zahvalnost. Kroz jednu jednostavnu veštinu, kroz veštinu koja može svima da koristi, kroz jačanje naše zahvalnosti, kroz raznorazne oblasti našeg života. Svakoga dana imate moje live uključenje, jednu kratku vežbicu za taj dan, 5 do 10 minuta. Bez obzira da li ste krenuli sa nama od prvog dana ili niste, moj savjet je krenite makar danas. To je kao kad ono ljudi odlažu polazak u teretanu, pa evo neću, evo nisam krenula od ponedjeljka, pa zašto ne mogu da krenem u srijedu? Možeš. Šta fali da kreneš evo od utorka, od večeras? Šta fali da krenete od petog zadatka? Ja apsolutno vam pružam podršku i hrabrim vas da uđete u ovaj izazov, da vidite šta zahvalnost može uraditi od vašeg života. Koliko ga može promijeniti, koliko će se vaši odnosi poboljšati, koliko će vama biti bolje iznutra, koliko ćete dozvoliti dobre stvari da se dešavaju. Nevjerovatne stvari ćete pokrenuti. Nulti zadatak u ovom našem izazovu, evo sad da napravim jedan kratak presjek pre nego što krenemo večeras na temu novca. Nekima će, kažem, možda biti samo zanimljivo da ovaj zadatak vezano za novac uradi i da radi na tome do kraja, i to je sasvim u redu. Uzmite makar jedan zadatak iz ovog izazova, makar jednu stvar. Svaka osoba koja je tu sa nama, da dobije samo jednu jedinu stvar, ide postane deo njenog života, ja sam već zahvalna i znam da ovaj izazov je uradio ono što treba da uradi. Ako smatrate da vama koristi, da vama prija, budite dobri, delite sa ljudima koje volite ono što vam složi. Ja sam uvijek tu za deljenje, meni su ono jedno od većih životnih vrijednosti, mi je da ono što znam, ono što je meni pomoglo, da delim sa dragim ljudima i sa ljudima koje ne znam, evo neki ćete prvi put možda sada naići na ovaj moj video, meni je cilj da ono što meni služi delim sa vama. Prvi put ovaj izazov radila sam 2018. godine, kada se samo setim te godine, bio je to period kada nisam radila ni ja, ni suprug, obe bez posla, on onako dijabetičar sa komplikacijama, ja onako isto u ne baš sjajnom zdravstvenom stanju i pamtim vrlo dobro moju baku koja je tada, i ranijih godina tu, 2015, 16, 17, to su bile najteže godine, najizazovnije godine u mom životu. I ja pamtim moju baku Svetlanu, koja sada više nije fizički sa nama, ali ja znam da je ona moj anđeo čuvar, kako bi onako uzela jedan lonac pasulja, napravila bi taj lonac, ostavila četvrtinu bi ostavila za nju, trećinu bi donela kod mene i kod mog partnera, ostatak bi donela kod mame, tate i moje braće. Znači, toliko je situacija bila katastrofalna da smo tako delili, bukvalno jedan takav obrok pa ga podelimo na tri kuće su se hranili od tog jednog lonca pasulja. I verujte mi, u tom periodu života
Kada sam krenula izazov zahvalnosti, to je bio najizazovniji period u mom životu. Iako mi verujete, baš tada kada sam odlučila da radim izazov zahvalnosti, dobila sam ponudu iz banke, a i banka je bila u pitanju da se vratim u banku, da radim u banku, da se ponovo vratim na sve ono. Ja sam imala izbor, da se vratim, a ja sam ranije radila u banci, u osiguranju, kako volim da kažem, u mom prošlom životu. Međutim, tada sam postala Reiki učitelj, imala gomilu dugova, znači odnos prema novcu minus beskonačno, toliko smo bili u ljubavi i tako je bio, ne veći deo, nego do moje, pa do 2018. godine, septembra mjeseca. Tad mislim nekako da je desila se ona neka ključna neka promjena unutar mene i tad su počele stvari i u mojoj realnosti da se menjaju. Jako volim ljude, pod znacima navoda, koji sve znaju i kažu ja znam to, završila sam to i to, a realnost pokazuje sasvim drugačije. Naša realnost pokazuje koliko stvarno znamo, zapravo koliko smo primenili od onoga što znamo. Jer ima puno ljudi koji toliko puno znaju, ali realnost totalno nije u skladu sa znanjima. Tako da, verujte mi, najveće blagodeti i najveći napredak u životu ćete doživjeti kad kažete sebi ja ništa ne znam, zbunjena sam, ne znam na gdje da idem, kako, gdje da se pomerim i hoću pomoć. Ja sam tada najviše onako napredovala u životu, baš posle takvih priznanja da sam loše, baš posle takvih priznanja da ne znam gdje ću, ne znam šta ću, ne znam kako ću. Nekim čudom su se baš tada pojavljivala rešenja. I tako 2018. kada sam prvi put radila ovaj izazov, kada je situacija bila takva kakva jeste, šta se desilo? Dobila sam poziv da odem u banku da se vratim, da radim tamo. Otišla ja, saslušala ponudu, znala sam da ako se tamo vratim, odreći ću se bukvalno celog mog puta, bukvalno ću morati ponovo da živim onim načinom života kojim sam živjela, da se odreknem i Reiki obuka, i putovanja, i radionica uživo, i jednostavno opet dajem svoju slobodu nekome drugom. I sa grčem u želucu sam se vratila sa tog razgovora za posao, odmah sam shvatila da ja to zapravo ne želim. Ali kako u trenutku kada je takva situacija, kada su dugovi na sve strane, kada ne radite ni vi, ni suprug i kada onako ne znate gdje ćete se okrenuti od svega, kako biti toliko ludo hrabar i pristati na to da ne pristanete na ono što vaša duša neće, ne može i ne želi. Ja volim da kažem, i to od tog dana govorim, Bog voli sve duše, ali one hrabre obožava. Tu sam, svašta sam prošla u smislu obuka, ali ne znam ništa da primenim, totalno sam zbunjena. I to je divan korak, to je prvi korak u knjigu, u filmu Miroljubivi ratnik, koji je obavezno štivo za sve moje učenike, pod znacima navoda obavezan, na glavu sam im se popela sa tim filmom, ali to je film koji možete cijel film gledati sa sveskom u ruci i beležiti tamo sve one uvide, savete i predivne stvari koje on deli. I tamo upravo kaže prvi korak ka saznanju je neznanje. I to priznati, ok, ja nemam pojma šta sada radim, zbunjena sam. I od tog trenutka kreću promjene, verovali ili ne. Od tog trenutka kreću da se pojavljuju ljudi, knjige, seminari, edukacije. Evo ko, na primjer, želi, u subotu je Reiki obuka prvog stepena. Za ko želi, od 19 časova, online preko Zooma. To je vanredna jedna obukica zbog jedne manje grupe, inače te obukice obično radim jednom mjesečno ili jednom u dva mjeseca, u zavisnosti od potreba. Tako da ako neko je onako blizu odluke i nikako da se onako ugodi sa vremenom, a sada mu odgovara, javite se ljudi. I uskoro kreće i Akademija svjesnosti. Trebalo da krene od 15. ali produžit ću, krenut će 27. ja mislim da. Znači ne ove nedelje ovdje, nego one nedelje tamo. Pazite ljudi, ovaj izazov zahvalnosti. Jučer nam je zadatak bio da napišemo na papiriću, gdje sam ja to napisala? Rekla sam da ću da stavim da mi bude negdje pri ruci. Toliko je pri ruci. Aha,
da ne znam gdje sam ga stavila. Evo ga. Opala. Ako slučajno ne stanem iz kadra... E, evo ovako. Ja sam uzela ovdje ovu knjižicu na kojoj je ovaj natpis hvala. Dar zdravlja me održava u životu. Nećete mi vjerovati, ja sam pre 4 sata imala operaciju. Bukvalno hirušku intervenciju u jednoj ovdje ordinaciji. I bilo sam okej, ali meni na kraju pameti nije bilo da ja neću raditi live. To je to, ja sam se obavezala da ću biti ovdje, da ću raditi ovo sa vama. I eto mene sa vama, hvala Bogu, intervencija je prošla odlično, zahvat fenomenalno. Žena se tamo isto krstila, kakvu dobru krvnu sliku imam i onako sve je proteklo u savršenom redu. I ja kažem, danas sam više nego ikada osjetila ovu rečenicu: dar zdravlja me održava u životu. Osjetila sam je svakom svojom tijelom. Ja sam se danas zahvaljivala na mojim rukama, nogama, očima, ušima, čulima, organima, srcu, jetri, slezeni. Jeste uradili zadatak za danas? Ako niste, uradite to, imate veče. Uradite to, napišite na papiriću: dar zdravlja me održava u životu. Ja sam to zalepila na knjizi, tako da će mi to ostati. Ja volim da mi to ostane. Tako da, ono, to će uvijek tu negdje da bude, kasnije ću to da skinem, zalepit ću negdje možda na vratima ili kad se vratim u Beograd na frižideru ili negdje gdje ću stalno to gledati. Kao što sam u prethodnom izazovu to uradila i to meni i dan danas. Imam i dan danas u starom stanu zakačeno: dar zdravlja me održava u životu. Ja stvarno, evo, zašto sam ja imala toliku frku od ove hirurške intervencije koju sam danas imala? Ja nikad u životu ništa nisam operisala. Hvala Bogu, bila sam mirno i fino dete, pa nikada nisam lomila glavu, ruke, noge, nikad me nisu šili, nisam operisala ni slepo crevo. Nikad, nikad, nikad. I onda meni bilo kao da idem na klanje, ali bukvalno, baš sam imala frku i onda su moji reikisti, moji učenici, kojima želim od srca da se zahvalim, slali danas reiki, i grupno, i pojedinačno, i bili uz mene, i jako sam zahvalna što takve ljude imam u svom životu. I eto mene tu sa vama, jedva sam čekala da radim ovaj live, da i večeras obradimo temu novca, da shvatimo kako i novac možemo privlačiti kroz zahvalnost. Na koji način ćemo to raditi vidjet ćete uskoro, ali za početak da vas uputim kako radimo ovaj izazov zahvalnosti i da vas ohrabrim kogod želi da nam se pridruži. Ajde da vidimo ko nam se pridružuje od večeras. Ko će se obavezati sebi da želi nešto dobro da uradi za sebe, za svoj život, za svoju energiju. Energija zahvalnosti je veoma visoka vibracija. I doktorka koja mi je malo preradila hiruški zahvat kaže: pa nije ni čudo da ovako lako ide i da sve to tako obavljeno kad je osoba takva pozitivna. I ona meni šalje: napunila si me pozitivnom energijom. Lekar koji me operisao. Odnosno, radio tu hirušku intervenciju, nije to ništa strašno, ali ja sam bila kao da idem na klanje, otprilike. Ali to je to kad, znači, ovo želim sa vama da podelim. Kada su strahovi u našoj glavi, oni izgledaju nenormalni, izgledaju preveliki, izgledaju nesavladivi. Ali kad se suočimo sa strahom i kad uprko strahu uradimo ono čega se plašimo, poslije se smijemo tom svom strahu. Ja se sada smijem koliko sam ja bila danas uplašena. Mama kaže: bila si bela kao ona majica što sam danas nosila. Kao krpa, kao stvarno da me vode, ne znam, da me kolju tamo. Međutim, to je sve proteklo, za 15-20 minuta se sve završilo. Ja sam 45 minuta posle toga bila u frizerskom salonu na feniranje. I mene kaže drugarica: ej, taki, kako si, gdje si, šta radiš? Ja kažem: evo idem sa operacijom. Ona: molim? Ovako me gleda kao lovan. Šta priča, ali zapravo jeste tako. I ona kao, dobro. Ali to je to, to je ono što vam pričam. Kada smo u toj energiji, na toj vibraciji zahvalnosti, jednostavno zapravo se događaju toliko dobrih stvari. Čak i ako imate možda nekih izazova, kao što sam ja sad imala taj zdravstveni izazov koji sam morala, eto, hiruški da rešim. I to je to, to je... Eto ga, sad će to sve brzo i lepo i lako da se sanira i da to već za par dana, već sljedeće nedelje se vraćam za Beograd. Malo sam duže ostala u Pirotu, ali baš mi nekako prija ova energija mog grada.
baš je divan za isciljenje, za mir, za regeneraciju, baš je ono podržavajući. I onda idemo dalje. Zato malo odlažem početak ove naše Akademije svjesnosti. Dakle, ko se još razmišlja, Akademija svjesnosti, tromjesečni mentorski program sa mnom i sa jednom divnom grupom svjesnih duša, dobrodošli da podižemo svoju svijest, da učimo da budemo prisutni u svom životu, da vraćamo sebi energiju, da sebe odblokiramo, da sebe pokrenemo. Između ostalog bit će obrađena i tema novca, naravno to je isto neizostavni deo naših života i na Akademiji svjesnosti jedna nedjelja će biti samo posvećena obradi te teme i ja se radujem što ćemo i tamo to duboko obraditi i duboko čistiti svoje blokade. Jer mi zapravo samo trebamo da sklonimo sve ono što mi nismo i trebamo da se otvorimo za primanje. A dok god smo zatvoreni za primanje, makoliko da radimo, makoliko da se trudimo, neće nam se događati. Ja sam takva bila 2015. 16. Ja sam puno radila. Hoću da kažem, radila sam kao budala. Drugi su dobijali unapređenja, drugi su dobijali povišice plate, ja sam se držala tog jadnog minimalca, što god da sam radila, makoliko da sam bila vredna, makoliko da su me klijenti hvalili i bukvalno su bili prezadovoljni, ja sam se uvijek vrtila ili uvijek je bilo neko mučenje. Ali to je isto jedno uverenje, duboko uverenje, da za novac treba da se muči, da treba mukotrpno da se radi, da moraš jako puno i vremena i energije i svega da uložiš da bi zaradio otprilike neku crkavicu, da bi se preživljavalo. To su bila stvarno neka duboka uverenja koje sam ja čistila i kroz Reiki, i kroz Theta Healing, i kroz cijel taj moj rad na sebi, kroz sve te radionice koje sam i ja radila, koje i ja posećujem. I jednostavno, to je nešto na čemu treba raditi. Kao što smo rekli, i novac je energija kao i svaka druga. Ja sam danas posle pisanja zahvalnosti dobila osjećaj da počnem pisati dnevnik i počelo. Pisanje dnevnika je jedan vid psihoterapije. Ja od srca to preporučujem. Pogotovo ako niste dobro, izbacujte to iz sebe. I ono što sam započela, o strahovima. Dogod ne znamo koji je naš strah dok je unutar nas, mi se plašimo kao nenormalni. Ja sam se plašila leta od aviona. Sad ćete se smijati. Pre 2 godine sam prvi put letela avionom, kad je trebalo da idem u Austriju. I ja sam se za taj let avionom spremala. Ja ne znam da li se piloti, ovi kako se zovu, astronauti u NASA, da li se oni toliko spremaju za let, kao što sam se ja spremala za taj moj prvi let avionom Niš-Beč. Ljudi moji. Ja sam zvala prijatelje, pitala šta, kako, pa kako da se spakujem, pa šta treba da nosim, pa šta da ne nosim, pa ja mislim da sam smorila i samo sebe, tim svojim strahom od letenja. Kada je sve, ja sama sam letela, u stvari ne, kako beše, sa drugaricom sam prvi put letela i to mi isto bila olakšavajuća okolnost, a i ona prvi put tad letela, tako da ko je koga hrabrio, nemam pojma. Šta se desilo? Desilo se to da smo mi sletele i sve je to bilo i poletele, ja sam uživala i to je tako lepo osjećaj i sve je bilo, ma ne može lepše da bude. Bilo mi je strašno onaj deo kad pokazuju šta da radite ako padnu one maske, ako padne pritisak, gdje izlazi za spašavanje, taj deo nije baš bio prijatan, ali to je samo jedna procedura koja vam poslu bude. Da, okej. Okay. I šta se desilo? Kada smo sleteli, ja sam shvatila šta je bio moj najveći strah. Ljudi moji, moj najveći strah bio je da ne izgubim kofere. Šta će se desiti ako ja ne nađem gdje se pokupljuju oni koferi? Kao da, ne znam, da nosim, ne znam, 3 kila zlata u tom koferu i da sad ako moj kofer izgube, šta će da se desi? Pa neće ništa da se desi, šta? Kupit ću druge stvari i to je to, ja nisam nosila ne znam šta. Nisam ništa švercovala ni od tamo ni odavde. I kada sam shvatila da je moj strah bio strah od kofera, a ne strah od letenja, ja sam se toliko smijala. I ja sam, ono, jedva čekam da i vi se suočite sa svojim strahovima i da vidite čega se zapravo plašite. I kad shvatite koliko zapravo se uopšte ne plašite toga čega mislite da se plašite, ne plašite se da nećete imati novca, plašite se da možda nećete deci moći da pratiti ekskurziju. Pa se ne plašite ni toga, šta ako,
Jedna jednostavna metoda Delić Teta Healing tehnike koja nas provodi da sebe pitamo šta će najgore da se desi ako se desi taj naš strah. Šta najgore može da se desi kad letim? Eto, pa može da padne avion. I šta najgore može da se desi? Pa mogu da poginem. I šta najgore može da se desi? Pa da me nema. Pa dobro, svi ćemo jednog dana nestati. I svako će nestati onog dana kad, i na način koji je njemu, da kažem, suđen. Jedna sudbina će sigurno da nas zadesi, iako može da se menje. O tom potom. I, okej, okay, šta ako, okej, okay, koji je drugi najgori scenarij? Pa možda, možda preživim pa da budem invalid. Dobro, i? Pa dobro, možda ću morati da zavisim od drugih ljudi. Pa dobro, i? Pa njegovat će me celog života. Pa dobro, i koliko ima ljudi koji su invalidi, odnosno osobe sa posebnim potrebama, i zavise od drugih ljudi. I šta je tu loše? I onda tako kad krenete da ulazite u svoj najveći strah, na primjer, strah vas je da se razvedete. Šta najgore može da se desi ako se razvedete? Pa bit će vam mnogo teže da živite sami sa detetom. Dobro, šta najgore može da se desi? Pa može da otac pravi probleme, da bude agresivan. Dobro, šta najgore može da se desi? Pa može da vas tuče. Šta najgore može da se desi? Da završite u sigurnoj kući. Šta najgore može da se desi? Pa dobro, izaći ćete posle iz te sigurne kuće. Šta najgore može da se desi? I bukvalno kako ulazite u te najgore moguće scenarije, na kraju dođete do toga da kažete pa ništa. I taj trenutak kad shvatite da iza tog vašeg straha, kako ga ljuštite kao glavicu kupusa, dođete do toga, dođete do oslobođenja i dođete do toga da uradite stvari kojih se najviše plašite. Ja sam se tako plašila da budem odgovorna prema svom zdravlju, plašila sam se da idem kod ginekologa, da idem kod zubara, da idem sve te osnovne neke stvari, kao đavo od krsta sam bežala, najiskrenije pričam, najneodgovornije pričam, ali sam ništa samo da se uživa posle razvoda, reče neko iz iskustva. Tako da, dragi moji ljudi, ohrabrujem vas da uđete u svoje strahove, da radite stvari kojih se plašite, da vidite čega se zapravo plašite i da shvatite koliko je bezvezan taj vaš strah. Verujem da se većina vas, kao i ja, što sam mislila da se plašim aviona, a ispalo je da se plašim kofera, da se plašim da mi ne izgube kofer. E, verujem da i vi tako imate neke smešne strahove u pozadini ovih strahova koje mislite da jesu vaši strahovi. Isto tako i za novac. Imamo gomile strahova, gomile gluposti koje nas zapravo odvajaju. I koliko ljudi ne želi ništa da proba, ne želi ništa da preduzme, da se reši svojih strahova. Ljudi, možete zakazivati individualni rad sa mnom, dok ga još uvijek radim, neće još dugo to biti, jer kada budem se fokusirala skroz na ovu Akademiju svjesnosti, to će biti jedini način rada sa mnom. Tako da, ko hoće još malo da radi sa mnom ovako jedan na jedan, imate još malo priliku. Posle, samo ovako preko ovih programa, jer je izuzetno snažan rad u grupi. Vidjet ćete vi koji ste se već prijavili za Akademiju svjesnosti. Ko nije, imate priliku, tromjesečni mentorski program, jednom nedeljno se ovako družim uživo preko Zooma, gdje ćemo raditi konkretne stvari, konkretne primjere na konkretnim živim ljudima, da ne kažem na vama. Dosta ljudi više teorija bilo kakvih, nego ajmo da primjenjujemo to što znamo. Znanja imamo previše, a primjene imamo premalo. Zato su nam životi takvi kakvi jesu, zato živimo tako kako živimo, zato sebi dozvoljavamo toliko koliko dozvoljavamo. E, isto tako važi i za novac. Imamo ga onoliko koliko ga sebi dozvoljavamo. I 2018. kad su meni ponudili da se vratim ja u banku i da zarađujem tu nekih 45-6 hiljade dinara, ja sam shvatila, odlazila bih kući od 8 ujutru, vraćala bih se kući 8 uveče. Vrlo često bi bilo i 6 radnih dana u nedelji. Kada sam podijelila tih mojih 44-5 hiljada na broj radnih sati koje bi meni odneo taj posao, ja sam shvatila da bi moj sat vredeo 150 dinara. I onda sam shvatila da ipak ja vredim više, da ne zaslužujem da radim za 150 dinara, diplomirani ekonomista, toliko sam puno uložila u sebe, u svoje znanje, u svoje obrazovanje, moji roditelji su dali sav svoj novac da mene školuju. Pa zašto bi im tako vraćala? Zašto bi im vraćala na taj način da toliko ne volim sebe?
ja sam donela odluku da ne prihvatim taj posao u trenutku kad nisam imala nikakvu zaleđinu, nikakvu sigurnost, znači naprotiv, dugove do guše. Krenuo izazov zahvalnosti. Ja sam par dana posle toga, kada smo radili vežbu za novac, koju ću vam reći kako sada izgleda, reći ću vam šta mi se desilo. Dakle, u ovoj vežbi za novac, šta trebamo da uradimo? Trebamo da osvestimo, ma kakva da je vaša sada finansijska situacija, da osvestimo zahvalnost na svom novcu koji smo mi primili do sada. Na koji način? Kada ste bili mali, možda ste išli na ekskurzije, išli ste na letovanja, zimovanja, možda i niste. Ja sam, evo, zadnji put, ja kažem, prošle godine sam 5 puta išla na more. Godinama pre toga, zadnji put sam išla 96. godine na more. Znači, ne 96. jednom sam bila 2012. a pre toga 90. i neke. Znači, bila sam otprilike 2 puta od 96. 7. godine. Prošle godine sam na šalu aprila mjeseca, maja mjeseca rekla, ja ću ove godine 5 puta da idem na more. Ja sam stvarno išla, Turska 10 dana, nedjelju dana Hrvatsko primorje, nedjelju dana sam bila u Budvi, Bečićima i Petrovcu, onda sam bila 2 puta u Poreču. Mislim, ja sam stvarno bila 5 puta na moru prošle godine. Tako da, kažem vam, koliko sebi dozvoljavamo, tako živimo. I kada se pokrene ta energija novca, tada mi zapravo dozvoljavamo sebi obilje. Dogod imam ograničavajuće uverenja, kao ja ranije, ja sam imala uverenje da ja ne zaslužujem nagrade. Ja sam radila kao idiot, a zarađivala kao crnac. Odnosno, nikako. Znači, uvijek se ili mučila, ili nisam imala posao, ili sam zarađivala. Ono, toliko sam malo sebe volela. Koliko zarađujete, pokazuje to kakav odnos imate prema sebi. Ne kažem to da bilo koga vređam, naprotiv. Razumem poziciju u kojoj ste sada, apsolutno, ja kažem hvala ti Bože što sam prošla te periode, bukvalno gladovanja, stvarno to mogu da nazovem gladovanje, kad vi smišljate za 200 dinara koji ćete ručak da skuvate, da ima i za danas i za sutra, i jedini ručak je bio pasulj, i to bez ičega, mislim, ono, nije ni čudo što mi dan danas, to je jedan od obroka i dan danas ga tako volim bez ičega, a i onako polako prelazim i na vegansku ishranu, a Bože zdravlja i na sirovu ishranu. To mi je neki plan i to nekako moje tijelo mi šalje tu poruku da je to nekakva najbolja ishrana za mene i ono što ja radim. Da mi je najbolja i najlepša i najčistija energija kad se tako hranim. Tako da eto, vidite, u ovim live-ovima ne dajem vam samo zadatak. Zadatak imate u knjizi Magije Rhonda Byrne, slala sam vam na mail, ko se prijavio na mailing listu, ko nije, neka se prijavi na newsletter, a u opisu profila imate link. A ko slučajno ne zna, ko do sada nije dobio, pišite mi, ja ću vam ovako ručno poslati ako niste dobile. Dakle, naš zadatak u ovom večerašnjem zadatku, izazovu, bit će sljedeći. Da osvestimo sve što smo do sada dobijali, da kažem, besplatno. Možda ste nekad dobili nešto na nagradnoj igri, putovanja, možda su vas vodili roditelji, možda vas je vodio partner, momak, možda vas je vodio poslovni partner. Osvestite sve što ste do sada dobijali u život besplatno. Jer sve to vredi, sve to neko platio. A mi to uzimamo kao i sve drugo zdravo za gotovo. Ajmo da osvestimo, znači to ćemo u toku sutrašnjeg dana raditi, osvešćivat ćemo koje smo mi to sve blagoslove imali do sada. I zahvaljivati se. Hvala mama i tata što ste me školovali, hvala što ste me slali na matursku ekskurziju, hvala što ste me vodili na more, hvala što ste me vodili u banju, hvala što ste me vodili u kafane, restorane, hvala što ste me vodili na zimovanje. Ja sam prvi put na zimovanje išla u svojoj 40. godini, nikad me nisu vodili roditelji, vodila sam sama sebe ove godine. Prvi put u 40. godini sam, eto, dozvolila sebi da odem na zimovanje. Doživljavala sam to zimovanje kao nešto, wow, kao to je samo dostupno Marsovcima, nekim zemaljcima, nekim milijarderima. A dostupno je svakome ko odluči da mu bude dostupno i ko želi da u svoj život primi više novca i radi na tome da promeni glavu. E, tu je Stošovićka, moja Mihaela, moj jedan anđeo čuvar.
Kada je ona meni ušla 2017. godine u život i htjela sam večeras da vam pričam o njoj, ona je mene izluđivala. Zato što je ona imala toliko zdrav odnos prema novcu, toliko je živjela obilje da sam ja otprilike bila, znači sednemo, ona negdje potroši ono što bih ja, ne znam, moja porodica bi nedjelju dana trošila, to što je ona, ne znam, potrošila na jedan ručak. I toliko me iritirala, tako da znate, iritiraju nas ljudi koji su tu gdje mi želimo biti, koji imaju nešto što mi želimo da imamo, koji imaju ili, ok, može da bude i nešto neisceljeno, i to je bilo neisceljeno. Moj odnos prema novcu 2017. Pa ja sam spavala kod Mihaele i jela sam njen hleb i njenu hranu, jer se ona javila preko jednog mog Instagram live-a. Tata moj je bio operisan i trebalo je da bude neko sa njim u Beogradu, bukvalno da ga posjećuje, da mu nosi šta mu je potrebno. Mihaela se meni javila posle jednog live-a i rekla dođi kod mene kući, ja ću da te vozim, ja znam, ja nisam znala ni gdje je taj klinički centar gdje moj otac treba da ide, vozila me, razvozila me, primila me u svoju kuću, u svoj život, u svoje srce kao rođenu sestru. Rođaci to nisu učinili, ona jeste. Zato je ona osoba kojoj ću doživotno da budem zahvalna, kad smo već kod zahvalnosti, osoba koja uvek kad pali mojim ukućanima sveću za zdravlje i za ljubav i za sve najbolje u životu, palim i njoj. Bukvalno, i tako će da bude dok god ja postojim. Nikada nemojte da zaboravite ljude koji su bili tu u trenutku kada vam je bilo najteže. Tako ja moju Mihaelu, moju Stošovićku neću nikada da zaboravim. I bit će ovaj deo mog srca i mog života. Kaže ona, bahata sam. Prijatelji su joj pričali da je bahata. I prozivali je. Prijatelji koji nisu živjeli načinom i životom koji ona živi. Ljudi, ali to nije samo do toga koliko imamo. I to sam osvestila. Kao što sam ja mislila da trebaš biti milijarder da bi otišao na zimovanje, a mogu da se nađu jako povoljna zimovanje, rasplakala si me, Tanjka, pozdrav za tvoju dobru dušu Mihajelu. Pazite, baš se zove Mihajela, kao Arhangel Mihajla. Joj, rasplaka me, joj, sad ću sve da vas rasplačem, ajmo sad svi kolektivno. Pa ja se uvek rasplačem kad pričam o tebi, jer si moj anđeo čuvar. Zahvalna sam dok postojim. I ovo je izazov zahvalnosti. Kad osjetite zahvalnost celim bićem, ja sam presrećna zaista što imam takve ljude u svom životu, koji me toliko zahvalnost probude da se rasplače. Ali ne plačem od tuge, ljudi. Ljudi misle plaču se samo od tuge. Plačem od zahvalnosti što imam takvu dušu u svom životu. Zahvalno srce zaista jeste magnet za čuda. E, te iste godine kada sam upoznala Mihaelu, tada sam upoznala još jedno predivno biće, Tijanu. I šta se desilo? Posle istog tog mog live-a, kada sam ja rekla da idem u Beograd, da ne znam ni gdje ću da idem, ni kako ću, ni šta ću, javila se Tijana, koja mi je, ljudi moji, rekla. Mihaela me prvi put razvozila po Beogradu, nisam prvi put spavala kod nje. Ona mi je bila lični šofer. A ta Tijana je rekla, Tanja, ja ću ti ostaviti ključ od mog stana, moja mama je u Beogradu, ja sam na Kopaoniku. Idi, to je sad tvoj stan, budi koliko ti treba i to je to. Kakvi su se ljudi pojavili u mom životu? Ja ne mogu da verujem. E, šta se desilo? Tijana je meni tada izašla u susret. Godinu dana kasnije, kada sam ja ušla u Reiki, krenula da se bavim svim čime se bavim, radila na sebi, počela da menjam sebe, svoju energiju, počela ovaj izazov zahvalnosti i bila u katastrofalnoj životnoj situaciji i bukvalno ono financije haos, uradila sam ja izazov zahvalnosti i vežba za novac. Zahvaljivala se ja, a ja u tom periodu
nikad manje novca, ne znam šta ću sutra da jedem, isključen telefonski račun, došla dva računa za kablovsku, samo što mi nisu isključili kablovsku. Zadatak broj 5. Uzmite novčanicu, može 100 dinara, 10 kuna, 10 eura, koliko god želite, 100 švajcaraca, ne znam koliko god hoćete. Ja volim 100 dinara jer me podsjeća na moj prvi izazov. Ja ću ovdje napisati, zahvalna sam na svom novcu koji sam primila u toku života. Znači, hvala ti za sav novac koji sam dobila tokom života. Tu rečenicu napišite, uzmite 100 dinara, može i na nalepnici, ali još bolje, ja sam baš na novčanici napisala, da ne mogu da je dajem u prodavnici, da je sačuvam. Znate li koliko puta dok je trajao taj izazov, sam imala izazov da tu novčanicu od 100 dinara uzmem i idem da kupim dva hleba. Situacija u mom životu je tada bila da sam ja u tom trenutku imala 500 dinara, a ja sam uzela 100 dinara da bih radila ovaj izazov. I više puta u tih 28 dana Tanja je bila u izazovu da tih 100 dinara ide i da plati hleba. Ali nisam. Rekla sam, ja ću ovo da izdržim. Ja ću da jedem bukvalno suvi hleb i pasulj svaki dan ako treba, ali izdržat ću. Neću se vraćati u banku, moram izdržati, želim da radim reiki, želim da pomažem ljudima, to je moja svrha, to je moja mislija i to ja želim. To sam već uradila za vrijeme nekog live-a koji si držala, da li to ponovo da uradim? Obavezno, uradite sad ponovo taj zadatak. Zahvalna sam za sav novac koji mi je došao, kako? Hvala ti za sav novac koji sam dobila tokom života. Šta se desilo? Uradila sam ja tu vežbu 2018. godine, vidjet ćete i vi ćete svjedočiti, nalazit ćete novac, neko će nešto da vas časti, dobit ćete neki kupon, neki popust, novac će da vam dolazi stvarno na neverovatne načine. Šta sam ja uradila tada? Znači ja sam uradila tu vežbu, kako sam ju uradila? Tog dana javlja se meni moja Tijana, ali pazite, Tijana u međuvremenu, ja u znak zahvalnosti, ja sam njoj radila reiki tretmane i ona je željela da ode u Ameriku, da živi u Ameriku. A nije joj se otvaralo, imala je nekih energetskih blokada i bukvalno nije mogla da ode. Nedelju dana sam ja njoj radila reiki tretmane 2017. godine i ona je dobila poziv za Ameriku i to na način na koji sam joj ja rekla da će se desiti. Ja sam joj rekla da će joj se javiti neka žena sa kojom je radila na brodu i da će joj ponuditi da i ona ode tamo da živi, da će joj srediti papire. Verujte mi, to se upravo desilo. Ja ne znam kako je to meni došlo, odakle, ali kada smo otvoreni, informacije samo dolaze. Poslije ću vam navesti jedan primjer toga. I šta se desilo? Ona je već živjela godinu dana u Americi i javlja se ona meni posle tog izazova zahvalnosti, posle tog zadatka i kaže, Tanja, u znak zahvalnosti ti si meni pomogla pre godinu dana, zahvaljujući tebi ja sam došla ovde, sada ću ja tebi poslala sam ti na Western Union neke parice, idi da uzmeš. Ja sam očekivala 10-20 dolara, znači Tijana je, znači moj prijatelj sa Facebooka, dva put smo se vidjela u životu. I okej, hvala je što mi je poslala u znak zahvalnosti. Kada sam ja otišla u poštu, čekalo me 100 dolara. Tih 100 dolara je meni bilo kao 100.000 dolara. Onda sam radila sa jednom ženom reiki tretmane. Dobila sam prošli mjesec 100.000 dinara, uplatila neki tiket prvi put u životu. Fenomenalno! Jel vidite? E, to je to. Mihaela i njen odnos prema novcu. Znači, to treba uzeti pelcer od nje. Ja sam to uzela 2017. i zaista je radilo. U početku me mnogo nervirala, što tako je bahata prema novcu, što tako troši. A onda sam shvatila, čoveče, nisi bogat samo toliko koliko imaš. Bogat si toliko koliko daješ, koliko trošiš, koliko živiš u punim plućima. A ne ono kao štedim celog života i na kraju, evo je moja slamarica, ceo život živim kao siromah. Ne, nego živiš kao kraljica. Znači, kad kažem živim kao kraljica, ja bih rekla živim kao Mihaela. Tako da, Mihaela, ti si meni jedan školski zadatak. Ja ću na Akademiji svjesnosti pričati o tebi. Kao u jednom fantastičnom primjeru fenomenalnog odnosa prema novcu. Zaista, ono kao, trebaš da držiš školu obilja. Definitivno. Jer si neko ko i tekako ume da stvori. A radi od 17. godine. Od 17. godine drži cvećaru Mihaela, jednu od fantastičnih cvećara u Beogradu, kod Novog groblja.
eto da te izreklamiram malo, zaslužuješ to, ne malo, nego doživotno, što se mene tiče. Eto ljudi, a toliko osoba, toliko vedrog duha, toliko pozitivna, toliko jedan zajebant, da ja ne mogu drugačije da vam opišem tu njenu vedru dušu, to njeno veliko srce. I zaista sam prezahvalna, nije večeras tema odnosi, ali ja se od srca tebi zahvaljujem, jer uvek u meni budiš onu najiskonskiju zahvalnost. E tako sam ja Tijani pomogla da ode u Ameriku, tako je mene čekalo tih $100 u znak zahvalnosti, koje nisam ni očekivala, baš kad smo krenuli izazov zahvalnosti. Mene to spasilo, ja sam platila telefonski račun, platila kabalovsku i pokrenula se energija novca u mom životu. Bilo mi je potrebno još jedno 4 mjeseca da ja dođem do te nule, ali sam došla. I posle sam krenula lagano da gradim sebe, da menjam sebe. Eto ideje Mihaela, škola obilja. Definitivno. Znači, Mihaelina škola obilja, nema šta. Definitivno. Tako da, ljudi moji, kada dozvolimo da nam novac dolazi u život, dolazit će nam. A kada probudimo zahvalnost, ako nam je stalno fokus, ja nemam, baš si mi iznenadila večeras, hvala ti, ulepšala si mi večer sa ovim divnim rečima. Za ne poverovati, novac na kom sam to imala napisano sam upravo danas svjesno dala u prodavnici, razmišljajući uradit ću novu novčanicu kao da sam znala da će večeras biti novi zadatak. Naša duša zna. Koliko mi znamo unapred stvari. Ljudi, na tome trebamo da radimo. I dobrodošli ste u Akademiju svjesnosti. Dođite da radimo na tome da se odblokiramo, da skinemo te naše bagove u glavi, da vidimo šta je to što nas koči. I ako nemate taj novac, Akademija svjesnosti je 3 mjeseca, 400 eura je program. Biće i mnogo skuplji u sljedećoj turi, koja će biti od oktobra, jer će ljudi vidjeti šta će zapravo dobiti, koliko će se promijeniti, i ti isti ljudi vjerojatno će upisati i drugi krug te radionice, jer je ta svjesnost nešto na čemu stalno trebamo da radimo, i ta prisutnost u našem životu i rad na tome da se oslobodimo tih svih uverenja koje nas koče, koje nam ne daju da mrdnemo dalje kroz život. Ajmo da se menjamo, ajmo da zajedno rastemo, ajmo da napredujemo u životu. Kada sam rešila da idem na Reiki obuku koja je koštala 100 eura, koliko i danas košta, ja sam pitala učiteljicu može li na 2 rate. Ona je rekla može. Ja sam spustila slušalicu i shvatila, ali ja nemam ni prvih 50 eura, gdje da nađem drugih? U roku od sat vremena ja sam dobila poručbinu i zaradila sam 80 eura za put i za tu obuku. U roku od drugih nedelju dana su se meni javili ljudi za Reiki tretmane, ja sam zaradila drugih 50 eura i platila brže nego što je trebalo. Znači, poenta kada ulažete u tako neke programe, u nešto što mislite da vam je skupo, je to što nas uči moja mentorka Jovana Miljanović, koja kaže, da li si spremna da se kladiš na sebe? Ja sam uložila 2000 eura u njen mentorski program, jer sam znala da ću tamo dobiti promjenu mojih uverenja. Biću okružena ljudima koji razmišljaju na veliko, ljudima koji žive obilje, ljudima koji su otvoreni za velike stvari, ljudima koji razmišljaju o idejama, o programima, otvoreni su za primanje. I kada se okružite takvim ljudima, naravno da se i vama menja mozak. Ali ne samo sad ću ja pored njih da sedim i to će da se primi. Ne, nego moram i ja da uradim neki korak. Daj da bi ti se dalo, to je moja rečenica. I ako nekog znam ko daje, ti daješ i šakom i kapom. Znači, mogu da kažem samo jedan naklon do poda. I kada sam se 2017. godine, u svim onim mukama i u onom katastrofalnom periodu mog života, možete pogledati moje live-ove od ranije, da vidite gdje sam ih radila, u kakvim uslovima. Nećete ni vidjeti. Na raspalom telefonu, stalak mi je bio bočica od aloje, u jednom kutku gdje sam morala da pomerim celu sobu da bi došla do tog zidića koji onako godinama nije krečen, koji je bio u katastrofalnom stanju. Ton katastrofa, slika katastrofa,
ja katastrofa. Nisam imala novca tad nije da se feniram, bukvalno sam ono pravila neke loknice, nešto. Ništa, znači nisam mogla ni da ulažem u sebe, nisam imala odakle. Ali sam samo želela, jer sam u molitvi i meditaciji, kada mi je bilo najgore, ja sam želela drugi stepen Rike, a nisam ih imala, a želela sam, javi mi se neko, da mi novac tačno koliko mi je trebalo. Evo, Zvoka je pre neki dan završila drugi stepen Rike obuke kod mene. Kad donesemo odluku, ta moć odluke je toliko važna, toliko usmeri tu energiju, da je to nevjerovatno. Odlučite da se prijavite na program i vidjet ćete kojim čudom će novac da se stvori. To vam govorim iz ličnog iskustva. Kao što je meni bilo za Theta Healing prošle godine. I jedna obuka koštala je 1500 eura, tako. I ja nedjelju dana pre toga i meni učitelj kaže, ja sam 2015. godine napisala ček univerzuma 50.000 kuna, vodeći račun o zakonu privlačenja, 2020. skupila sam 49.990. Wow, kako bi otplatila kredit pre odlaska u mirovinu. To je to, vidite kako ove stvari funkcionišu. Radit ćemo ček obilja u nekom od zadataka kasnije. Sada radim ovu zahvalnost na novcu. Zahvalna sam na svo, kako smo rekli, hvala ti za sav novac koji sam dobila tokom života. E sad, znači zapamtite ovo. Malo duže pričam ovaj zadatak jer je dobra tema, važna je tema, novac, obilje. Zapravo radi se o nama, o našem otvaranju za novac, otvaranju za obilje, dozvoljavanju onoga što nam je suđeno. Nismo došli da se mučimo i da preživljavamo. I svako ko tako živi, živi jer je tako odabrao. I to vam kažem isto iz ličnog iskustva, jer dogod ja nisam odabrala drugačije, živjela sam jadno. Živjela sam kao žrtva, tako sam i bila plaćena, tako su me drugi gledali, tako sam i napredovala u životu. Koliko sam ja, kako sam ja sebe vidjela, tako sam i živjela. Tako da, ako ne živite obilje, ako vam trenutno nije dobro u životu, toliko ste sebi dozvolili i baš tada je neophodno da vi idete na takve programe, baš vi trebate najviše da radite, to vam sve iz iskustva govorim i sve na ličnom primjeru. I cijela moja akademija svjesnosti nije na teoretskim bazama, jeste ima tu nekih znanja i stvari koje su meni pomogle, ali je pre svega iz ličnog iskustva i to je ono što ja znam da mogu da vam dam, kroz šta sam lično prošla i to je nešto najvrednije što mogu dati. E sad, šta sam htjela da vam ispričam? Zaboravila sam, otišla mi od pameti, a nešto važno sam htjela da podijelim sa vama. Toliko stvari želim da vam kažem, toliko uvida da podijelim sa vama, jer je tema toliko važna. Ali uskoro ćemo da završimo live, a ko može neka me podsjeti, šta sam vam zapričala? Znači, toliko stvari želim, ko mene uspije da isprati, svaka mu čast. Vodolija. E, ko hoće, neka stavi da nam se pridružuju u ovom izazovu, makar krenite od ovog petog zadatka, radite ovaj zadatak za novac i vidjet ćete na koji način će stvari čudesno da se menjaju u vašem životu. E, ja ću sad još par minuta da budem tu, ne mogu sad da se sjetim uopšte šta sam htjela, koju priču sam htjela da vam dopričam do kraja, ako neko može da me podsjeti, neka me podsjeti, ako ne, sjetit ću se sutra, ću vam pričati. Tako da, kako vam ovo sve rezonira? Ima li vam ovo smisla? Hajde, kažite mi, jel vam prijaju ovi live-ovi, jel vam prija zahvalnost? Obuka za Theta Healing, hvala sam se. Obuka za Theta Healing, intuitivna anatomija, bilo je nekih 1200-300 eura i plus svakodnevni odlasci 21 dan u Zemun. Ja sam negdje sračunala da meni tu negdje treba nekih 1500 eura. Jako sam željela tu obuku. I šta se desilo? Ja kažem učitelju, ja sad u ovom trenutku nemam taj novac ovako odjedanput nagomili. A on kaže meni i pazite šta mi se još desilo. Prvi put u životu da doživim, da dobijem hemoroide. I to takve bolne, krvareće da ja nisam mogla da sedim. Meni nije sramota da pričam ni o čemu. Neko kaže to je intima, to je šta me briga. Delim to sa vama, možda vi prolazite isto i možda vam znači moje iskustvo.
i ja u Teta Healingu baš imamo jednu knjigu gdje kaže bolesti i poremećaj se zove knjiga i onda te, šta znači hemoroidi? Hemoroidi znači grčevito držanje za prošlost, za prošlo uverenja, za prošlo. Ja jesam taj tip osobe koja se grčevito držala odnosa, osoba, grada gdje sam živjela, svega i svačega. Ja nisam mogla, ja sam se preselila u Beograd, ali ja još nisam bila otpustila svoj prošli život, partnerstva, sve to kroz šta sam prošla. Grčevito sam se toga i dalje držala. Kad sam ja to osvestila, bilo kao, ja, u roku 3 dana meni je to prošlo. Da možete da verujete? A učitelj mi je rekao, baš ti sada treba ova obuka, baš ti to značiti i za samopouzdanje. Ja sam rekla, ja sam 3 obuke Teta Healinga završila, ja nijedan Teta Healing nisam uradila. Krenula sam februara, to je bio već jul mjesec. Ja nisam osjetila samopouzdanje dovoljno da ja radim te tretmane, ni falilo mi je nešto. On kaže, pa dođi na ovaj seminar i to je to. I šta se desilo? I rekao mi je samo jednu rečenicu, manifestiraj. I 1500 eura. I to je bilo tipa sreda, a obuka je počinjala ponedeljak. I ja sam imala 5 dana da manifestujem 1500 eura ovako na gomili. Nisam znala kako. Do tada sam ja radila obuke isključivo jedan na jedan i mislila sam da sam tako dobar učitelj, da sam odličan učitelj, da sam fenomenalan, jako posvećen učitelj. Dok nisam došla na jednu, baš na taj coaching poziv kod moje mentorke, i ja se ovako hvalim. Ja imam, ne znam, 150 učenika, sa svima sam radila individualne obuke, ponosna sam na to. Očekujući, sad će ona reći, bravo Tanja, ti si sjajan učitelj, svaka čast. A ona mi rekla, način na koji Tanja radi je odličan način da završi u bolnicu. Onako, what? Znači, ono kao da me poslala onako kofom jednom govnima. Ja, postiđena pred 100 ljudi tamo na Zoomu, kaže, to je divan način, Tanja, da završiš u bolnici. Grupni rad je fenomenalan. Iz grupnog rada ljudi brže rastu, ljudi razmenjuju iskustva, štediš energiju. Mi stvari plaćamo vremenom, energijom i novcem. I na kraju zdravljem. Najsrećniji budite kad nešto plaćate novcem, druge stvar plaćamo vremenom, energijom i na kraju kad sve te resurse potrošimo, plaćamo zdravljem. Ja verujem da je meni ulazak na taj program spasio život. Ja sam objavila Reiki obuka 1. stepena za vikend, 1. stepen u subotu, 2. stepen u nedjelju. Meni se prijavilo taman toliko ljudi da ja tog vikenda sam zaradila tačno toliko koliko je koštala obuka. I onda vi meni kažete da namjera i odluka ne djeluju. Djeluju. Itekako djeluju. To sam željela za kraj da podijelim sa vama. Ja ću se sada svima vama zahvaliti. Pustit ću pesmu Hvala, Maje Sar, koja je naša himna. Jeste da mi zbog toga svaki put YouTube pošalje opomenu i da možda ću izgubiti kanal zbog toga. Šta me briga i onako taj kanal... Apsolutno ništa od toga nemam, niti zarađujem od toga, to je ono moje služenje drugim ljudima. Ajmo sada da se zahvalnostima završimo ovaj izazov. Prijavljajte se ljudi za Akademiju svjesnosti, dođite, ili samo za Reiki za početak. Nadam se da vam ovi moji primjeri služe. Možete vidjeti izazov iz 2018. i mene sada. Nemam šta da kažem, vidite moju transformaciju, sve će vam biti jasno. Mogu reći samo veliko hvala. Pošaljite ovaj live svima kojima mislite da će im koristiti. Podijelite ga na story, tagujte me. Zahvalno srce je magnet za čuda. Moj život je stvarno svjedočanstvo da ovo radi. Neka budu i vaši. Vjerujem u vas. Maja Sar, hvala.
Otvorite se za obilje. Hvala vam svima!